svetu bugarskih bajki. Magareći savet. Dva vredna vola ušla su u štalu kapajući od dnevnog posla. Naišli su na magarca, grize sveže nakošeno seno u jaslama i zadovoljno vrti repom. Dobroveče, brate, reče jedan vol. Kako si? Odlično, odgovorio je magarac. Ti si jedan srećan magarac, dodao je vo sa zavišću i uzdahnuo. A ja sam nesrećan vo. Zašto? Upita magarac. Zbog toga što sam rođen bez sreće, ceo dan vučem plugove, a uveče vučem kola. Plugove i vlasnika u selu. Ako ne želiš da se mučiš, reče magarac, napravi se da si bolestan. Lezi na zemlju, počni da kukaš i sutra te vlasnik neće upregnuti. Vlasnik je bio pred vratima i čuo razgovor vola i magarca. Nije rekao ništa, samo se smiješio i odmahnuo glavom. Sutradan je vo učinio kako ga je magarac naučio. Srušio se na zemlju i počeo da jeca. Vlasnik je ušao u štalu, odmahnuo glavom i rekao: Moj dobri vo je bolestan. Ništa, umjesto njega ću upregnuti magarca. I naoštrio je osten. Čitav dan je dosetljivi magarac vukao plugove i saplitao se obrazde. Uveče se spuštenih ušiju vratio u štalu. Bolesni vo ležao je i mljackao. Rekao je magarcu: Nećeš moći dugo da se pretvaraš da si bolestan. Ljutito je viknuo magarac. Zašto? Zato što sam danas čuo vlasnika kako govori komšiji. Moj vo se je ozbiljno razboleo. Ako ne ustane do sutra, odvršću ga mesaru da ga zakolje. Vo je zadrhtao. Cele noći nije ni trepnuo, a sutradan je ustao pre nego što su se oglasili prvi petli. Svetu bugarskih bajki.